ću komentariš ili ušto. Dobro te pošišala, Ernija. E, jeste da je danas odlično. Najbolje do sada, da kažeš. U ovoj situaciji. S obzirom da ima samo makaze. Sa makazama, samo bez mašinice, bez... Ja, si umoran, a? Uf, nisam toliko, mislim, umoran sam, ali... Potresno ono sa lunom malo pripraviti, kao. Kako ne, bre? Pa šta je bilo ispred, bre? Nisam ja bio. A, bre. A? Ne mogu ja te scene, da, znaš. A čekaj, šta je bilo, ono, histerija, standardno, ono? Baš hardkor. Ne mogu ja te scene gledati. A šta, ja vidiš da kaže ovi da su je izdeli, a? Ne znam. Mislim da je u zatvoru, da odmori, nema pojma. Ali me potresno... Kaže bre Gagi da je na kapiju. Brate, kako da ne potresaju, brate. Njoj nije dobro, bre, treća godina. I poslije, čekaj ti da se nerviraš. Bukvalno, brate. Kapiraš šta će ti kaži? Ne, ali bukvalno ti kad pogledaš celu tu njihovu priču i šta im se njima dešava i onda posle dođeš i kao stvarno kao jebote, kao nerviraš se, kao se kidaš, da li će neko ovako ili onako ili kako će ko da gleda ovde ili napolju, bre. Slušaj, ovo kao ti se pobio za malo s mlađom. Jel, si provalio da su u poslednje vreme počeli da koriste to? Dobro, to je Jelena prva spomenula bez potrebe, razumeš? To su... Vidi, bre. To je nešto desilo u prvih mesec dana, pritom nismo rekli reči, ne znam nija kakve, nego idiote, idiote. Bolam, posle minut smo... Posle minut tamo, ono, smorili se, bilo teško tebi, bilo teško meni, jebote. Pogledaj šta rade, bolam, ko šta sa kim, šta govore, sve jedno bukvalno drugo, bre, svaki dan. I na kraju sunc ti jebem, svi se gotive. Ti i ja od tada, brate, reč jednu lošu nismo rekli jedan drugom, jednu reč. Jednu reč. Bukvalno. Nijedno. Naše druženje se sve svodi na sprnju u 90% situacije. Pusti mi, bre, pusti mi, bre. Ali dobro, to znaš... Zna, ljudi, oni ne znaju šta im iz čovjek, šta su sve jedno drugom rekli. Jel ti kad vratiš film, jel ti možda vjeruješ to? Ma, brate... Onda šta su oni pre prijatelji? Ja ne znam šta su oni. To je onda foliranje, sve živo se foliraju, bre, prijatelji. Jaki, brate, bio si već u reality, ovo ja, ti drugi, znaš sam kako. Ja kakav sam napolju, takav sam ovdje, druže. Sve ovako sam napolju, sve što sam napolju, samo sam još to opušteniji, eto samo to što zbog krune, znaš, sam moj. Ja iskreno nisam, ja samo eto što sam, mi se desilo ovo sa Ninom, ove situacije što mi se dešava to, kunim ti se, ne znam da se ponašam ovdje, odlepi se. Ja samo tu nisam, ovo ostalo što se tiče drugarstva i sve to... I nisam opušen, iskreno ti kažem. Sjedim sa četvoro ljudi, bre, čovječe, tri mjeseca sjedim sa četvoro ljudi. Eno, znaš kad sam opušen? Kao ti, kao danas, na primjer, ono kad se odvojimo, ti, Ćofi, Gagi i ja, kad je ona sprdnja, je tako, samo još više, ono, još sam opušen i ono, kad nema kamera, brate, kapiraš. I šta sam ja, nego mi sad, eto, pa, kažem ti samo što razmišljam. Inače, ono... Nisam vidio, to mi je najgore. Volam bio, gledaj šta rade, bre, jedno drugom svašta kažu. Pa najgore svađe, bre, prijatelju, oni na kraju se šišaju, jedu, zajebavaju. Kapiraš ti? Da. Meni je to, ne mogu gledati da neko dođe kući i tvoji da te gledaju kako ti neko govori, da te gledaju tvoji kako imaš najgoru svađu na svijetu i da te oni gledaju. Kako se ti svađaš i da šutra, druže, sjedneš nije šutra, poslije dan, dva i da sve normalno funkcionišu. Oni svi normalno funkcionišu. Jel ti kapiraš to? Svi normalno, kod nas se nikad posveđali nisu. Ma, brate, ovde... Svi! Smo svi došli u neke situacije, brate, ja kažem... Pusti ti, brate, ima situacija gdje ne možeš, brate, da komuniciraš. Ne priča ti da ti je djevojka pa da se posveđaš sa njom. Nego ti priča ovako, kako ovi nebitni, druže. Sam mislim, teko ti dođe govoriti najgore stvari. Ja sam tebi rekao, samo treba se... Jaki, ja sam tebi rekao, samo ono, sećaš te ono jednom kad sam ti rekao, vezano za ovde, pa za te svađe i sve to. Ma, popusti. Znaš, naša misli. Majstor, ako se sa nekim posvađam, ako najgore, neću popri... Sa kim god nemam, ako nemam nekome lijepo mišljenje, ma neću...